Stani! Željko, šta se dereš? Izvanredna situacija. Imamo kriminalca u bijegu. Jel neko opasan? Imam tu ja njegovu sliku. A, ti se pretvaraš u pravog Milu. Daj da vidim malo bliže. Viđen je u okolici Dizmoba. A ja ga nisam vidio. Čak i po nekim kućama. A jeste gledali po tim kućama? Gledali smo. Onda vam ja ne mogu pomoći. Dobro, zahvaljujem. Aj ti o svom poslu. Stani! Ko tu naređuje, ti ili ja? Nešto sam zaboravio. Šta ako ja vidim tog zločinca? Šta, pa zoveš policiju? Evo šta ako on mene napadne, on mene izgleda dosta opasno po mom mišljenju. Pa šta ti ne treniraš taj karate? Znaš šta, nastavi ti dalje patrolirat, ide ti izvrsno. Ajde, vidimo se. A je se Božena usrećila. Svašta. Moj je život